Izgleda da sam konačno napravio beskrajnu čokoladu. Moći ćemo da ga pijemo non-stop. Jo, mislim da tvom piću nedostaje još tečnosti iz ove epruvete. Ne, sve ćeš upropastiti. Sve će biti u redu. Jo, gledaj, nešto nije u redu sa čokoladom. Pomera se. Jo, dobili smo čokoladnu eksploziju. Uzgred, celo lice ti je sad u čokoladi. I tvoje. Čudno, čak mi i jaj sam postao brown kao čokolada. Slušaj, pa to jeste čokolada. Baš je ukusna. Stvarno? Ne mogu da verujem. Daj da probam. Tako je, čokolada je ekstra. Jao, vidi, ovo je pravo zlato. I ja ga imam. Čuj, ko od nas ima čokoladu? Moja poluga miriše baš lepo. Osećam da sam to ja. Pa probaj. Tako je, čokolada je kod mene. Ne treba mi zlato. Jel da? Možda i ja imam čokoladu. Treba proveriti. Pa, jel čokolada? Jel ti se svidela? Ne, vidi, svi zubi su mi se slomili. Kako sad da živim? Da, baš si smotana. Ali ne brini, imam plan. Niko ne zna, ali ja sam zapravo zubar. Otvori usta, sad ću te izlečiti. Ne trebaju mi tvoje zubi. Imam bolju ideju. Daj mi zlato. Jao, hvala ti puno. Nema na čemu, ipak sam doktor. Hajde da skinemo poklopce sa zatvorenim očima. Kakav je Alex najvan? O ne, neću da jedem ljutu papriku. Ali Alex će rado pojesti. Alex, vreme je za otvaranje. Jao, imam čokoladnu papriku. O ne, a kod mene je prava. Verovatno je mnogo ljuta, ali to je već tvoja stvar. Umeđu vremenu mogu probaciti svoju slatku papriku. Pogledaj koliko čokolade. Očigledno sad ja moram probaciti svoju papriku. Čudno, uopšte nije ljuta. Vidi, ima čokoladu unutra. Ako ja imam čokoladu, šta je onda kod tebe? Šta je tamo? Ah, tamo je ljuta paprika. U pomoć! Ne znam ni kako da ti pomognem. Iako mislim da će te voda spasiti. Ah, vruće! Sad mi je još gore. Onda čekaj, sad ću se vratiti. Dok ti hodaš, sve ću samo uraditi. Eto, posebno za tebe sam doneo celu kantu mleka. Zatvori oči. Ne. Već sam sve samo ugasila. Jao, Pop It je super. Mogu se igrati s njim. Slažem se, i ja volim te igračke. Ali zar ti nije čudno što se oba dvoje igramo s njim? Jedan od njih mora biti čokoladan. Ja svoj ne mogu ni da zagrizem. Vidi, nešto je nacrtano na njemu. Upitnik. I na mom Pop Itu je. Hajde da ga pritisnemo. E, to je druga stvar. Sad imam ne samo gumenu igračku, već i čokoladnu kolu. Unutra je litra čokolade. Jao, tako je ukusna. Mlečne, to je moja omiljena. Imam ideju kako kombinovati čokoladu i Pop It. Mogu sipati čokoladu u Pop It i spašće čokolada u obliku Pop Ita. Za to će mi trebati samo zamrzivač. To je to. Sad imam lep i ukusan Pop It. Daj mi barem da ga probam. Šta još? Mogu i bez tebe ga pojesti. A ti možeš samo da gledaš. Baš si bezobrazna. Mada, koga ja čekam? I ja imam kolu. Također mogu sipati u Pop It i dobiti nešto ukusno. Bitno je ne zaboraviti da je stavim u zamrzivač. Šta može ispasti iz obične kole? Sad ćeš saznati. Hej, boli me. Vidiš šta si uradio? Nisam hteo. Samo sam jako žurio. Hteo sam što pre da probam svoju lizalicu od Coca-Cola. Tako lepo, da i meni da probam. Naravno, ja nisam poslopan.
Osim toga, ova lizalica je previše lepljiva. Bolje da pojedem tvoju čokoladu umjesto nje. U redu, vidim da ne možeš bez mene. Ne brini, sad ću ti pomoći. Mislim da je bilo jako zabavno. Slažem se. Eto, samo mi je kaktus nedostajao. I ja imam kaktus. Verovatno su jako oštri. Joj, stvarno. Jako se bode. Stvarno? Moram i ja pažljivo da pipnem svoj kaktus, a da se ne ubodem. Tačno, mogu samo da probam iglu. Kako ukusno! Ovo nije igla, nego ukusan kolač. Ima ih puno. Poslednji je moj. Jao, kaktus mi je ostao bez igla. Ali nadam se da je ovako ukusan. Prelep je. Kao i tvoji brown zubi. Manje priče, više jedi. Ja imam pravi kaktus. Neće ga biti lako pojesti. U stvari, imam dobru ideju. Da bi mi igle ne smetali, treba ih samo obrijati. Pazi, svele ti pravo mene. Izvini, nisam primetio. Sad je ispred mene čelavi kaktus. Ali zašto bi ga grizao kad mogu uzeti od njega najlepši deo? Sok! Fuj, to je užasno. Želim da probam, daj mi to. Ma pi koliko god hoćeš. Jo, fuj! Povratit ću. Odmah sam ti rekao da nije lep. Ovo je najgori sok koji sam ikad probala. To je novi iPhone. Pošto je kod tebe pravi, onda ja imam čokoladni. Da, tačno, 100% je od čokolade. Vidi, ovo je prvi iPhone koji se savija. Osim toga, je sivije i mnogo ukusan. Misliš da je to cool? E, pa nije. Super je kad se pred tobom pojavljuje bilo koja hrana. Sve što poželim, bit će na mom tanjiru. Mogu li ja da probam? Ne, želim sama da pojedem sve to. Joj, ne želim da jedem buba švabu. Alex, izvoli. Ništa mi nije žao za prijatelja. Hvala ti, pu... Jao, buba švaba, spasite me. Fuj, gadno. To je prava, odvredna buba švaba. I sad je na glavi Alexa. Šta? Ne, neće dozvoliti da me jedeš. Puh, oterali smo je. Da, i kao nagradu imam još puno slatkiša. Jao, Barbie, vidi, ovo je prava kamera. Slušaj, slikaj me jednom. Hoću lepu sliku. Hajde. Ispalo je super. Alex, možeš li me sad ti slikati? Hoću ja dobru sliku. Nema problema. Ispalo je vrlo zabavno. Čak bih rekao i smiješno. Smiješno? Pokaži mi brzo. Jao, šta si to uradio? Ja sam te lepo slikala. U redu, zaboravimo na to. Ja imam čokoladnu kameru. Pitam se koliko je ukusna. Jesi li video ovo? Pretvorila je naočare u čokoladne. Nisam to samo video, već ću i pojesti te naočare. Izgleda da mi nećeš ostaviti ni pače. Nema veze, onda ću pretvoriti u čokoladu svoje cipele. To je cool ideja. Jao, moja stara patika se pretvorila u ukusnu čokoladu. To je tako cool. Mogu li bar da zagrizem? Molim te, molim te. I ja ću ti dati svoju kameru. Ne, ne može. Onda ću ti ukrasti kameru. Nećeš smeti. Ups, šta se desilo? Izgleda da mi pričljiva Barbie više neće reći ni reći. Mogu je i pojesti i neće mi ništa biti. To je tako cool. I ukusno.
Pitam se, šta ćemo raditi ovaj put? What? Za sad ništa nije jasno. Jao, ovi kolači su tako slatki, sviđa mi se. Ne trebate ga jesti, nego iseći pravi oblik. Vreme već ide. Ne pokušavaj da me zobiđeš? Neću tako lako odustati. Sigurna sam da ću uspeti. Usput, smislila sam nešto. Jao, nešto me ljulja. Izgubila sam ravnotežu, izvini. O ne, kolač mi se slomio. Imamo prvog gubitnika. Molim te, dajte mi još jednu šancu. To je nemoguće. Takva su pravila. Oprostite se. To je to. Igra je za tebe završena. Nisi trebala da mi pretiš. Ostalo je baš malo vremena. Moram požuriti. Skoro sam završila. Pokušat ću da iskoristim Barbinu metodu. O ne, to je bila loša ideja. Možda niko neće primetiti da mi se kolač slomio. Izgleda da imamo drugog gubitnika. Prestani da sakrivaš očigledno, mene ne možeš prevariti. Pokaži svoj kolač. Kolač? Još nisam završila. Hajde malo kasnije. Već ste izgubili. Kolač je slomljen, nema smisla nastavljati. Nemojte, pustite me da nastavim. To je slučajnost. Kako strašno. Igramo se s vatrom. Skoro sam završila. Ne smem stajati. Uradila sam to. Super. Vidi, već smo ispunili zadatak. I ja ću to uraditi. Ostalo mi još malo. Ostalo je par sekundi. Moram da se ubrzam. Hajde, hajde. Skoro sam isekla drugo. 3 sekunde. 2, 1, stop. Uspela sam. Prolazim dalje. Pogledajte kakav savršen oblik. Čestitamo, svaka čast. Bojim se da zamislim šta će biti dalje. Jo, koliko hot dogova. Sviđa mi se. Da vidimo da li ćete moći da pojedete svoje porcije za 3 minuta. Odmah se predajte, ja ću biti prva. Imam najbolji apetit. Ne žuri sa zaključcima, Suzy. Imamo jedno malo iznenađenje za tebe. Proverit ćemo koliko jako voliš luto. Sipaj što više, Barbie. Sigurno neće moći da pojede to. Eto, ostalo mi je baš malo. To ništa ne znači. Joj, zašto je ovdje postalo tako vruće? Gorim, u pomoć. Jo, kakav plamen. Tako možemo lako ispeći našu hranu. Šta to radiš, Barbie? Joj, nisam to planirala. Htela sam da zagrejem hot dogovi, a dobila sam ugalj. I kako sad to da jedem? Pomozite mi, dajte vode. Sjetila sam se da imam flašu. O bože, kakvo olakšanje. Odmah mi je postalo mnogo bolje. Ha, Suzy izgleda kao naduvani balon. Pa šta, ali mi je baš lepo. Hej, nemoj me dirati, Barbie. Eto šta si uradila. Sad će se sva voda izliti nazad. Samo ne na mene, bit ću mokra. Žao mi je, ali sama si kriva. Kako je hladno ovdje. Moram se osušiti. O, kako jako duva. Za malo me nije oduvalo. Prestani da se baviš glupostima, hajde, jedi svoj ugalj. Zašto si me podsjetila na to? Ne želim. U redu, hajde, Barbie, možeš ti to. Uj, gadno mi čak i gledati to. Sigurna sam da je to jako ružno. Da, jesti hot dog je mnogo lepše. Vreme je da se umešam u to. Sakriću jedan hot dog negde daleko da ga Polly ne vidi. Jao, Barbie je pojela sav ugalj i ona će proći u sljedeću rundu. Vreme je isteklo, dajte da proverim vaše rezultate. Vidim da nema ničega na stolu. Mislim da treba pogledati još i na podu. To nije loša ideja. Šta to vidim? Hot dog koji pripada Polly. Što? Ali nije bio na tanjiru, kunem se. Pojela sam sve što je bilo. To više nije važno, bitno je da si izgubila. Ali to nije fair. Evo trenutka istine. Vidi, ovo je igra
igrača konzola? Tako je, morate je nacrtati. U redu, mogu ja to? Crtaš kao malo dete? Moje crteš će sigurno biti bolji. Već sam počela, dobro mi ide. Jo, pocenila sam Barbie. Dobro ide. Moram nešto da smislim. Znam, smislila sam još jedan lukav plan. Pazi se, Barbie, uskoro nećeš imati sa čim da crtaš. Da vidimo kako ćeš se snaći bez četkice. Op, i nema je više. Svaka mi čast. Zašto se smeješ, Suzy? O ne, uništila si mi četkicu. Tako je. Možeš odmah da se predaš. Ne, neću odustati. Uvek postoji izlaz. Probat ću da crtam drugom stranom četkice. Uspela! Baš lepo izgleda. Nema šanse. Opet se izvukla. Daj mi to. Uništit ću tvoju četkicu. Sada sigurno ne možeš ništa. To nije fair. Ne igraš po pravilama. U redu, onda ću i ja tako igrati. Izmazit ću tvoj crtež crnom bojom. Nemoj, upropastit ćeš ga. Tako je, to sam i htjela. Vreme isteklo, stanite. Evo mog crteža, lep je, zar ne? A ja nemam šta da pokažem, Barbie je sve pokvarila. To je poraz, žao mi je. Kako si mogla, Barbie? Mislila sam da si dobra. Ali ti si počela. Da, pobedila sam. Uradila sam to. Ova igrača konzola ide tebi. Super, nisam se uzalud toliko trudila. Nagrade vredne toga. Tako sam srećna. Hajde, hajde. Ostalo je još malo do pobede. Dobro igraš, bravo. I meni se sviđa igrati s tobom. Baci kocku, druže. Kako smo došli ovdje? Šta je to? Nadam se da je tamo nešto ukusno. O da, to je bomba. Leži, sad će eksplodirati. Izgleda da je polomljena. Nešto nije u redu. Shvatila sam, to je slatka bomba. Tako je ukusna. Oduševljena sam. Wow. Ne mogu da se zaustavim. Želim još. I ja bih htjela da probam. Ne, ne, to je sve moje. Tako si brzo sve pojel? Ostao je posljednji deo. Prvi put jedem štopericu. To je mnogo lepo. Preporučujem svima da probaju. Stop, kakav je to zvuk? Jel čuješ? Dolazi odatle. Šta je tamo? To je prava bomba. Tako je, prava. Joj, u pomoć. Šta se dešava? Gledaj. Zdravo svima, čula sam da neko ovdje traži pomoć. Ne brinite, spasit ću vas. Imam specijalnu traku. Tako je, sad ste na sigurno. A šta je ovo? Pitam se kad će eksplodirati. Nijasno, ali moram požuriti. Joj, da li neko zna kako se koriste ove testere? Ups, mislim da sam sve upropastila. Uradila sam sve što sam mogla. Ćao, čao. Ja, tako visoko. Mary, šta da radimo sa bombom? Ne paniči, imam plan. E, to mi treba. Mary, to ne pomaže. U redu, a ova piletina? Naravno da ne. Ništa ti ne odgovara, a ovo? Ne, brzo je skloni. Baš je dosadno s tobom. Eto, našla sam. To će nam sigurno pomoći. Sad ću preseći žicu. To je odlična ideja. Jo, ima toliko žica. Koju od njih treba preseći? Mislim da plavu. Mary, preklinjem te, pogodi. To je to. Šta, jesmo spašeni? O ne, vreme prolazi još brže. Joj! Sva sam u čokoladi. Cool, ja. Ko će od nas pojesti više čokolade? Pobedit ću. Jedna, još jedna. Ja nisam ništa gora. Nerešeno. Bilo super. Pa, otvaramo. Tako sam srećna. To je novi iPhone. Joj, kod mene. To je najbolji poklon. Da li smo dobili iste telefone? Ne znam.
sad ću da proverim. Tako ga je zgodno držati u ruci. I još ima puno aplikacija. Samo zašto ne rade? Nešto nije u redu. Joj, pa to je čokoladni iPhone. To još nisam probala. Ukusno. Cool, ako ti imaš čokoladu, onda je kod mene pravi iPhone. Super, vreme je da zapalim par selfija. Da, odlična ideja. Nasmeši se, skloni se, kvariš mi sliku. E, tako je mnogo bolje. Pazi se, moja osveta će biti žestoka. Ja sam tako slatka. Joj, u pomoć! O ne, moj iPhone. Tako ti treba. Znači, to si me ti uplašila. Ups. Gde je moj čokoladni iPhone? Nadam se da je dobro. O ne, moj novi telefon. Zašto? Više neću moći da pravim lepe slike. Znam. Mary, šta hoćeš? Hajde da se zamenimo telefonima. Wow, hajde. Daj mi svoj, a ti uzmi moj. O ne, šta moje? Slomljen je. Chelsea, prevarila si me. Šta? Još i jedan moj čokoladni iPhone? Daj mi ga. Ne odgovara mi takva zamena. I ovo je ostalo je samo malo. Čokoladni punjač? Sumnjam da će to pomoći, ali moram da probam. Okej. Jao, sad mogu da jedem taj iPhone beskrajno. Blago, Mary. Znam da mi zavidiš. Kako ukusno. Možda ću i ja moći da popravim svoj telefon. Moram da probam. Joj, u pomoć, spasite me. To je bila loša ideja. Baš ti je cool frizura. Ja sam prva. Moj omiljeni kinder jaje, blago meni. Super. I ja sam ih dobila. Čak 6 komada. Šta, i ti isto? Ko je dobio čokoladna, a ko prava? Juhu, blago meni, kod mene su prava. Moram brže da ih otvorim. Jedva čekam da ih probam. Mlečna čokolada, obožavam je. Unutra su bombone M&M's. Tako je dvostruko ukusnije. Jao, i ja hoću tako. Tako je, imam i ja kinderi. Kako lepo miriše. Fuj, imam pravo jaje. To je odvratno. Tako ti treba. To nije fair. Nadam se da sljedeće jaje neće biti takvo. Plašim se da probam. O ne, i ovdje žumance. Mrzim ga. To izgleda užasno. Ovo je najgora runda. A meni se baš sviđa. Kinder jaje, to je najbolji slatkiš na svetu. Tamo je ukusna čokolada i uvek neki popcorn. Wow, čokoladne kuglice, cool. Ali hoću jedan po jedan, bar jedan pravi kinder. Chelsea, daj mi da probam, molim te. Ne, kako se kinder jaje može dati nekome, jesi normalna? To je samo moje. Chelsea, baš si bezobrazna. Šta da radim? Znam, smislila sam prank za Chelsea. Možda će Talja shvatiti da se treba deliti sa prijateljima. Ko jede, pojedem sljedeće. Evo, to ću. Stop, šta je to tako gadno? Zar ti se nije svidjelo? Jesi li to ti napravila? Pazi se, eto ti. O ne, moje lice, isprljala si me. Tvoj prank nije uspeo. Fuj, to je odvratno. Moraš pojesti svaki drijaj. Samo ne ovo. Ali šta da se radi? U stvari, imam bolju ideju. Sad će biti minut kuvanja. Šta si opet izmislila? Uzimamo jedno jaje. Ups. Uzimamo jaje i razbijemo ga u tiganj. I tako radimo sa svim jajima. I na kraju dobijemo lepo kajgano. Wow, izgleda super. Mary, mogu li da probam? Ne, ova kajgana je samo za mene. Pa dobro. Opasan kuvarski trik. Opa! Kako visoko!
ideja. Eto ti. Ne. Baš ti lepo stoji ovako. Moja kajga ne uništena. Neću više nikad da kubam. Ja počinjem. Wow, hrana iz Meka, super. Sad ja. Ja i kod mene. Ja ću prva probati. Ova Coca-Cola baš osvežava. Šta? Šta je to bilo? Aha, shvatam. Imam čokoladnu kolu. Tako je. Obožavam čokoladu. Jao, super. Gledaj, to sam M&M's bombone. Cool. Čokoladna kola sa M&M's bombonama, to je savršena kombinacija. Hoću i ja. Da probamo. Juj. U pomoć. Sva sam mokra. Ha? Kako ti se sviđa tuš od Coca-Cola? To uopšte nije smješno. Ups, šteta što si ostala bez kole. Pitam se, da li je pomfrit od čokolade? Da, blago meni. Čokoladni pomfrit, to još niko nije probao. Želim da pojedem odmah sve. Divno. Mogu da jesti zauvek? Jao, čak se i kutija može jesti. Jel se šališ? Fuj, lažeš. Nije jestiva. Ostala sam bez krompira i bez Coca-Cola. Nemoj biti tužna, izvoli. Wow, hvala puno. Varno je mnogo dobra. Šta moja unuka želi? Želim sladoled. Znam takav recept. To je prženi sladoled. Da biste dobili sladoled prave konzistencije, morate ga sitno iseckati. Jednostavno. Bako, ti ja isto tako možemo. Op, op, op. A lakše ne postoji. Jao, pazi na svoje noževe, mlada damo. I nemoj bacati hranu po kuhini. Okay. Evo šta se dešava kada amateri preuzmu posao. Ne, to ne valja. Spremit ću po originalnom receptu. Okay. Treba sipati mleko i šlak na ravnu površinu. I seckati omiljeno voće. Moje su jagode. I dodati to mleko. E, sad treba sve dobro izmrviti. Kada se to stegne, može se seći i praviti rolne. Da, i ja to mogu. Seći i uvijati, ništa komplikovano. Sad ću to staviti u čašu i dodati ukras. Sipat ću šlag. Izgleda dobro. Dodat ću još i šarene bombone Skittles. A sad šećerni štapić i kolač Oreo. Sad će i baka iseći svoj sladoled. I preliću ga sirupom od jagoda. Bako, radiš pogrešno. I meni će trebati sirup. A još ću dodati gumene medvediće. I bobice. Jagode, a zatim borovnicu. I za kraj šarene konfete. Op, savršeno. Jao, kakvo užasno serviranje. Jane, gledaj kako se to radi. Sladoled se može ukrasiti i limunovom korom. Kiseli limun se savršeno slaže sa slatkoćom sladoleda. Od limunove kore se može napraviti i neobičan ukras. Yes! Treba dodati malo leda da bi sladoled duže držao oblik. A za serviranje, kao u najboljim restoranima, ću koristiti suvi led. Dodat ću malo dima i stavit ću ga ispod poklopca. Da, to je to. Jao, kod šefa je baš lepo ispalo. Neverovatno serviranje. Da, bakin sladoled ne izgleda tako spektakularno. Oho, koliko sastojaka ima u čaši od sestre. U redu, hajde da vidimo koji sladoled će se dopasti najviše Gloriji. Hoće to. Wow, ovdje su jagode sa šlagom. Baš ukusno. Kakva magla, šta je tamo? Ono što sam htjela. Koliko dima. Fuj. Ne, ne volim kislo. Ova
Taj sladoled izgleda čudno. Neukusno je nešto. Biram ovaj. Da, taj sladoled je moj. Znala sam da će ti se dopasti. Kako, Glore traži da jede. Želim li solicu, ovakvu, šarenu, nešto piću? Šta? Baka ne vidi dobro. A, takvu, jasno. Baka je ranije stalno spremala takve. Treba skuvati karamelu. Da bih to uradila, treba uzeti šećer i dodati ga u vodu. A sad treba stalno mešati. I ti znaš taj recept, Ema? Zašto ponavljaš? Uvek se svađaju. U redu, to valjda nije teško. Šećer i voda. Staviti u jednu šerpu i mešati. Awesome. Treba proveriti temperaturu karamele pre nego što sipam u kalupe. U suprotnom može pući. Savršeno. Sad mogu sipati. I dodat ću nijance duge, kao što je tražila Gloria. Bako, uči od mene. Jao, tačno. Gloria htjela šarenu lizalicu. Imam prirodnu boju. Bako, tamo si jaka. Ne znaš šta sve baka još može. To je to, sad se može sipati u kalupe. Stavit ću štapiće dok se karamela nije stegla. Dakle, karamela se stegla, sad mogu praviti lizalicu. Wow, baki se sviđa to. Uviću karamelu ovako, a sad ću napraviti veliku lizalicu. Ovako. Odlično mi ide. Oho, jo, miriše kao da je nešto izgorelo. To je moja karamela. O ne. Unuko, tako si smotana. Šta da radi? Čekajte, smislila sam nešto. Moje sestre ima teglice sa raznobojnim plastelinom. Od njega ću napraviti takve kobasice i uviću ih kao što je Ema radila. I ja ću imati šarenu lizalicu. Samo što neće biti jestiva, ali bit će mnogo lepa. Super mi ide. Sve spremno. Šta ćeš izabrati, Gloria? Bakinu lizalicu, sestrin plastelin ili slatkiš od šefa? Želim. Novo. Izgleda obično. Baš čudan ukus. Probat ću ovu. Čudno, miriše kao moj plastelin. Probat ću. Pa to jeste moj plastelin. Ko ti je dozvolio da diraš moje teglice? Kakva lepota. Veoma slatka i lepa lizalica. Biram nju. Da, ja sam je napravila. A sad želim pojesti čips. To je jednostavno jelo za pripremu. Sestra Jane, kuvar i baka su krenuli da rade. Ovako. A sad ću iseći krompir na krugove. Hej, a ja nemam takvu stvar. Čime da sećemo onda? Moram naći nešto. Šta mi može pomoći? A, našla sam. Moj češalj. Kakav užas. Šta je? Pogledajte kako mi odlično ide. Ne, Jane. Najbolji čips će biti kod mene. Pogledajte kakav aparat sam naručila sebi. Uz pomoć njega mogu seckati krompir u obliku spirale. Stavit ću na štapiće. I eto šta će biti. Pa šta? Baka ne voli te moderne gluposti. Ja ću samo ispršiti krompir u tiganju. Gloria tražila čips, a ne prženi krompir. A ja ću ispršiti krompir u fritezi. Friteza? I ja ću tako uraditi. Konačno sam završila. Ostaje samo lepo servirati. Dodat ću papriku i so.
baka je također završila. A ja ću servirati čips sa kečapom. Potrebna je samo so. Eto, unuko, jedi. Bakin čips tako lepo miriše. Sestrin čips također izgleda dobro. Ali čips od šefa je najlepši. Odakle da počnem? Šta je to? Koliko kečapa? To je sigurno Jane spremila. Obožava kečap. A nije loše, može se jesti. A šta je ovo? Prženi krompir? Ali nisam to htjela. Wow, kako cool! Ukus je odličan. Oduševljena sam. Biram ovo jelo. To, pobedila sam. Šta je Vita izmislila? Da li planira da ukrasi automobil? Napravit ću najmekši i najlepši auto na svetu. Sav roze. Da, čak i vrata. Biće prelepo. Super. Imam savršen auto, a niko nema takav. Zar nije lep? Jo. Pa, nema veze. Pokazat ću je njoj. Da, imam ideju. Ovo će mi sigurno trebati. Nikakve lepote. Evo vaša naručba. Baš brzo, hvala. Oho, crna boja u spreju. Da, to mi treba. Sad ću pokazati ovoj devojci šta znači dobar auto. 3, 2, 1. Gotovo. I još malo. Ovo je najbolje auto u mom životu. Šta je sljedeće? Aha, treba zalepiti šiljci. Sada izgleda zastrašujuće. I na točkove također treba staviti. Savršeno. Što? Jel mi se čini? Wow, znači tako, jel da? U redu. Neće odustati tako lako. Spolja sam ukrasila, sad moram napraviti lepotu unutra automobila. Mnogo volim mekana sedišta. Sad ću dodati malo detalja. Dakle, roze futrola za volan savršeno odgovara. Jao, kako je mekana. Gotovo. Da, imam najslađi automobil. I naravno, kako bez tebe, druže? Divno. Dodat ću malo svetla. Stavit ću LED trak ovdje. Odličan rezultat, svaka mi čast. Alex sigurno neće imati dovoljno fantazije da me pobedi. O, šta je to? Da li je unutra napravila sve roze? Šta da radim? Aha, imam lanac. Moj volan će biti mnogo bolji. Jer će biti metalni, a ne mekani. Ostaje sačekati da se lepako suši. Da, savršeno. Ostalo je malo lepka, tako da ću dodati još nešto. Lobanje će izgledati baš moćno i opasno. Eto, jesam rekao. I još ovdje jednu lobanju. Šta još ima? A, privezak. Super, bravo za mene. I još jedan detalj. Sada moj volan izgleda zastrašujuće. Moje auto je najbolje. Nisam se ni trudio. Vidjet ćemo šta će Vita smisliti. To je super. Što je to? Da li Alex ponovo kopira moje ideje? Da vidimo. Ukrasio je auto lobanjama? Jel mi zavidiš? Kako da ne? U mom autu ima dovoljno mjesta za sve. Čak i za mog omiljenog psa. Dobar dečko. Ponašaj se lepo. Vidi kakav auto imam. Ovdje ćeš spavati. Oh, kakav užas. Moja beba neće moći da spava na tvrdom. Naručit ću je mekani krevet. Oho, tako brzo. Mnogo ste mi pomogli, hvala. Sad ću sve uraditi. Imat ćeš najbolji krevetac. Tako je. Vidi kakva lepota. Pa, jel ti se sviđa? Vidim da jeste. Odmare ovdje.
Svaka mi čast. Napravila sam odličan auto. Vreme je za cool selfie u cool automobilu. Da, baš sam lep. Više neće ostavljati stvari ovako. Uf, kakvo obezbeđenje. Dozvolite. Hajde, požuri. Pitam se šta je tamo. Novac. O ne, to je pas. Ogroman zli pas. Beži. Ko se to čuje? Šta se dešava? Nadam se da se ništa loše nije dogodilo. O ne, moja torba. Da, baš si dobar čuvar. Torba? Da, dobar dečko. Vita, izgleda da je to tvoje. O da, moja torbica, hvala. Nema na čemu. Hej ti, čuvaj moje stvari. Nadam se da se lopovi neće vratiti. Kakva dobra igrica. Ne mogu prestati da igram. O ne, baterija se ispraznila. Šta sad da radim? Da, znam. Bolje igrice na telefonu može biti samo igrice na konzoli. Čak i mama je odgovarajuće mesto za to. Ostaje samo dodati TV. O, da, odlično. I konzolu stavit ću ovdje. Još mi trebaju vreće za sedenje. Da, odlično, sad se može igrati. Idemo. Ovo, šta je to? Zdravo, brate. Zdravo. Pridruži se. Wow, kako zabavno, sviđa mi se. Kakva sam lepa. Šta se dešava? Da li to igraju igrice? Aha, zabavljaju se bez mene. U redu, pokazat ću vam kako se treba zabavljati. Stavit ću kutiju ovdje. Otvorit ću gepek. Stvari za žurku. Savršeno. Zvučnik ovdje. I drugi ide pored. Tako je. I naravno, za pravu žurku je potrebna disko kugla. Što više svetla, to je bolje. Zato će okačiti svugde rasvetu. Pa, to je to. Moja žurka je spremna. Savršeno. A sad, muzika. Pogledajte kako se zabavljam. Pridružite se. Šta je to? O, cool, hajmo tamo. Da, idemo i mi. O, ja? Došli su moji prijatelji. Hajde zajedno da se zabavljamo. Ali zašto se Alex ne zabavlja sa nama? Igra sam. To sam ja kriva. Moram da učinim nešto. Alex, hajde kod nas, bit će zabavno. Baš lepo, ali imam bolju ideju. Hoćeš li odigrati jednom sa mnom? Da, naravno. Ali pazi, nikad ne gubim. Pokazat ću ti kako treba igrati. Ogo, ovo je stvarno zabavno. Hvala što si me pozvao. Nema na čemu. Uživajte u gledanju. Wow, kakva velika gomila popita. Čudno, mislim da je moj popit pokvaren. Ne mogu da pritisnem dugme. I šta ćeš da radiš? Prestani da mirišeš to. To nije jestivo. Grešite. Moj popit je napravljen od marmelade i jako je ukusan. Wow, blago tebi. Eto, ostalo još malo. Brzo sam završila. Šta gledate? Sada vi. Možda su moje igračke također jestive, ali previše su tvrde. Pa to je čokolada. Imala sam još više sreće nego što sam očekivala. Moja omiljena bela čokolada sa bombonama unutra. Ja, šteta što ja neću moći da probam. Upravo si, Phoebe. Neću nikome dati. Mija, celo lice ti je u farbi. O, pa šta, nema veze, to nije strašno. To je to, skoro sam čista. Ostao sam samo ja i to su divne vesti. Pitam se od čega su napravljene moje igračke. Ne liči ni na čokoladu, ni na marmeladu. Ha, to su prave igračke, super. Možemo da se igramo? Bože, to baš smiruje. Da, to mi sad sigurno neće smetati.
Opa, čips! To su divne vesti, ali zašto svako od nas ima samo jedno pakovanje? Ne znam, mislim da svakako treba probati. Šta je tamo, Phoebe? Još ne znam. Čips ti je doleteo pravo u oko, smešno. Ne vidim ništa smešno u tome. Mislila sam da je pakovanje prasno. Dobro je što ću moći bar malo da jedem. To je to, završila sam. Pa, vreme je da vidim šta je u mojoj tegli. Nadam se da je tamo veća porcija. Ne mogu da verujem. Ovo pakovanje nema ni dna, ni čipsova. Danny, pogledaj sto. Evo ih. Kako ih nisam video? Mislim da je tu 10 komada. To je svakako bolje od jednog. Čestitamo. Šta ti je? Verovatno sam udahnuo začin. Kije mi se. Puh, dobro je. Sad mogu jesti. Jao, evo ga, opet počinje. Oduvao si, čipsevi. Prokletstvo. Mija, ne ponavljaj moje greške. Veruj mi, ja tačno znam šta treba raditi s hranom. Oho, pogledajte koliko čipsova. Ne završavaju se. To sigurno ima stotinu, blago meni. Mogu li probati malo? Naravno da ne. Ne približavaj se mojoj hrani. Ne treba mi vaša pomoć. Neverovatno. Kako je to sve stalo u tebe? Loše me poznajete. O, izgleda da je se neko zagrcnuo. Moramo spasiti Miju. Samo trenutak, sad ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala puno, ti si pravi prijatelj. Ali šta nije u redu sa ovom kolom? Zašto prska u sve strane? Kakav užas, sva sam mokra. Nemam pojma kako se to desilo. Wow, koliko KitKatova. Ne bih rekla da ih ima mnogo, samo 10, pa nije loše. A Phoebe ima samo jedan, gubitnica. Ali sigurno sam da je moj KitKat najukusniji. Pazi malo. Oh, kakav debeli sloj čokolade, to je sjajno. A najviše volim bafle u KitKatima. Svi smo u čokoladnim mrvama. Izvinite, slučajno sam. Sjetit ćemo ti se toga, ne brini. Neki drugi put, a sada Mija mora da pojede svoje čokolade. Da, mislim da je to odlična ideja. Ogo, kako si ih brzo i spretno otvorila, svaka čast. Ne, nego šta, omote mi ne trebaju, zanima me samo čokolada. Jao, viljuškom i nožem ih ne mogu iseći, onda mi ne trebaju. Jao, to je nešto nevjerovatno. Nećete me zaustaviti? Ovo su najbolje čokoladice na svetu. Gde su ti dobri maniri, Mija? Ne prepoznajem te. Op, jedna čokoladica je pala. Uzmi je brzo, ne bih voleo da me povrediš. Ne plašiš se, džaba, Danny. Svako ko pokušava da mi ukrade hranu, treba da se plaši. Danny, dođi sebi. Moraš pojesti 100 čokolada. Da, Phoebe, upravo, počni. Ovo neće biti lako, treba nešto smisliti. Odlučio sam da napravim nešto veličanstveno. Tako nešto još nikad niste videli, garantujem vam. Oho, ovo zaista izgleda neverovatno. Treba će mi mrdivine da se popne na vrh. To je to. Bila je to posljednja slatka cigla. Nemojte ni tražiti da siđem ovdje, super. Nećeš, ne moraš. Nama je još bolje. Žao mi je, Danny, ali tvoja struktura je gotova. O ne, šta ste uradili? Tako sam se trudio. Nismo imali izbora. Morali smo da uradimo to zbog čokolade. Da, i ne žalimo ni zbog čega. Vredelo je. Kada ćemo još imati tako dobru priliku? Ovo se može baciti. Evo mene, jeste me poželjeli? Vrti me se u glavi. Dobro je da sam stavio kacigu. Baš si smešan. Konačno sam dobila najveću porciju. 100 žvaka odjednom. Koliko ste vi dobili? Jao, Danny ima samo jedno, to je smešno. Ne mislim tako. Meni uopšte nije smešno. Pogledajte, u pakovanju je nekoliko žvaka, to je odlično. Mija, izvini, nisam hteo da te pogodim. Pa, hajde da počnemo. Sad ću vam pokazati kako rade pravi ljubitelji žvaka.
Bilo bi sjajno kad ne bi bacao smeće svuda. Pravo si zlopamtilo. Nisi morala da me tučeš. Šta to radiš, Deni? To izgleda čudno. Ali vrlo zgodno. Par sekundi i već sam stavio sve žvake u usta. A sad pogledajte kakav balon ću da naduvam. Oho, ti možeš raditi u cirkusu? Nadam se da je to kompliment. Ako je tako, hvala Mija. Bravo, bilo je super. Sad Mija. Wow, opet si sve odjednom otvorila. Super. Najbolje sam u tome. A još mogu vući žvake usta kao usisivač. Oho, koliki balon. Mislim da je pravo vreme da ga probušim. Žao mi Mija, ali ne mogu da odolim. Bolje da se pokrijem. Šta si uradio, Deni? Ne vidim ništa. To je verovatno zbog žvake na licu. Izgleda da sa mnom nešto nije u redu. Samo si skinula obrve. Kakva noćna mora? Moram ih odmah vratiti. Ovo nije baš prijatno gledati. Baš me briga, ti si kriv. E, sad sam dobro. Pa, sad je moj red da razradim vilicu. Pazi, Phoebe, tako ćeš lomiti sto. Ups, malo sam preterala. Žurila sam da otvorim žvake, izvinite. Jel to imaš gumena usta? Kako u njima staje toliko hrane? Ma dajte, to nema ništa komplikovano. Phoebe, gde ideš? Stani, stani, držim te. Deni, to je beskorisno. Ima preveliki balon. Ali moramo je spasiti. Postoji izlaz. Treba pucati iz pračke i probušiti balon. To nije loša ideja. Mislim da će uspjeti. Eto, promašio si. Daj ja da probam. Jesi li sigurna? A, moj balon je pukao. Uspeli smo, ali sada pada. Pokušat ću da je uhvatim. Eto, opet ti nije uspelo. Izvini, dao sam sve od sebe. Baš vam hvala.